napred, a... Ja idem nazad, da. Napred, pa tebi što bude. Pa kad ti pogineš, onda... onda ti to znaš, znam. Eto, Todorović mi ne zna koji je... Vojvoda, vaša je zvijezda njih sačuvala, kako treba vidim. Al što Tomu i nama je gorivo spasno živa što smo ostali zašto je gorivo. A ne bi nije on stigao da napuni. Ne, a počeo je poslije da tuče. Oni kažu maljutka. Nije maljutka, bez ste zajedni to. Sve ste zajedni to. Maljutka, ja zbija mnogo višu, veću temperaturu i veći bi plamen bio. Šištila. Ne mislim da je maljutka. Maljutka šištila je. Oni kažu, nama su rekli maljutka. Maljutka su nas maljutka. Tako onda nije pogodio. A dobro, pogodio. Samo cuću kada je gađa, ako maljutka... Sam je putra, maljutka je opasna. A nije on zoga podbaciju za 40. Ne, ali put je razne, mi ne znate, mi smo vidi putra. Iza, kudim se je pogodit. Put je razne. Slučaj je jebano. Maljutka. E onda je to puka slučajno, što je ovako. Samo si jem. Više sreće. Komad puta daš nemaš. Da malju koga. Ako je čulo šištanje, ja nisam... Znaš kakav je to idiot bio koji je gađao? Moja da mu se tresla ruka. Čulo se šištanje. Ajmo da... Ajmo, stignemo. Ajmo, sad smo ljudi. A mogu da ovdje? Sad smo ljudi. Sad smo pod vas trenirano graha, pa je što ga nema. Probaš ruke, nije osjećao što ga nema. Oni... Gađali su ovog mog umtropolica. Neće oni vas gađati, znaju oni koga gađaju. Ovo je naš.